prva stvar kada su mali lokalni mediji u pitanju, mediji civilnog društva, prva stvar jeste uvek samoodrživost i o tome ne bih puno pričala. Ali posledice te finansijske neizvesnosti, kako ćemo funkcionisati u narednih godinu dana, dve, se odražavaju permanentno na sastav našeg tima. Jedno dve godine smo imali solidno stabilne finansije i formirali ekipu od pet ljudi. Kada je taj period prošao, sada smo opet spale na tri. Tako da vraćamo se, imali smo pet koraka napred, sad smo dva koraka nazad i sad stalno razmišljamo kako da nadomestimo taj gap, jer sa smanjenjem broja ljudi i nas tri dobijamo dodatne zadatke, a sve se to na kraju krajeva odražava na kvalitet sadržaja, što je nama svakako najbitnije. Znači, ne može jedna osoba da bude i office manager, i administrativni sekretar, i projekt manager, i urednik, i novinar. Da ne kažem još onda obaveze oko društvenih mreža. U redu je projektno finansiranje medija, ali to ako želimo da opstanemo, mi želimo da opstanemo, to svakako nije održivo. Mi smo stalno usmereni na našu publiku, ali smo istovremeno i svesni da mi moramo da radimo sa tom publikom. Znači, svest građana u Srbiji nije na dovoljnom visokom nivou da znaju da u datom momentu moraju da podrže lokalne medije ako žele da ti lokalni mediji postoje.